nekakve kupe, a mi ćemo... Njemački mediji su objavili kako se savezna vlada svojedobno intenzivno trudila privući Maskovu investiciju, a neki analitičari postavljaju i pitanje jesu... Suradnici dolaze. Poštovani slušatelji, sve u viziji koju potpisuje. Imádkozni kell. Nyilván nem állt, hogyha az ember úgy csatlakozik, hogy már eleve hisz Istenben. Diana Vidushin. Klanjate vaš oglas najdalje se čuje na gradskom. Možete nas nazvati svakog radnog dana od 8.30 do 9 sati ili vaš oglas Hrvatski radio. Oglasi. Nives Madunić Barišić. Smrtne grčeve otvara apetit, jača imunitet, poboljšava kapacitet pluća, opušta i otvara mišiće. Nevis Madunić za ljubav nema vremena. Opremljen je vrhunskom dijagnostikom.
Mi smo javni servis Bosne i Hercegovine. As an Irish, we got an army.